već deveta godina po redu da imam ovu školicu. Znači od početka? Tanja, od samog početka. Ja sam pitao decu, jer me interesuje, pretpostavljam da su im bake rekli, to je nekada bilo. Jel ima toga da su bake ubeđivala decu ili ovo neka nova generacija koja hoće Mislim to da radi? Mislim da je ovo nova generacija koja gleda šta se radi, prati modu i shvata da je ovo deo etno mode. Jednostavno i bake dovode neke devojčice, ali samo s ljubavlju gledaju i prisećaju se dana kada su one to radile, a današnja generacija želi da sama iskreira jedan proizvod, da uradi dizajn, kako će on izgledati, koje će boje biti u određenom predmetu i da prosto učestvuje kompletno u celokupnom radu i izradi jednog proizvoda. Ova škola tkanja je ulaganje u budućnost, ja bih rekao, je polako odumiru, da tako kažem, naše bake, sve ih je manje, ćelimarki starih pirotskih, i da nije ovo što vi radite i možda još neko, ćelimi bi nestali potpuno. To ste odlično definisali. Znači, ovo je upravo ulaganje u budućnost. Mi ovom školicom najviše želimo da motivišemo ljubav prema kulturnoj baštini, ljubav prema zanatstvu, ljubav prema tkanju i izradi zanatskih proizvoda, izradi rukotvorina. Ovde imamo i ove ćilime, zapravo tehnika kojom se izrađuju ćilimi. I sad mi, naravno, šare su teške za izradu i nije moguće naučiti ih ovako brzo, ali onaj ko se vlada tehniku tkanja, onda će se vladati i sve ostalo. I ja svake godine se iznenađujem i ove godine sam toliko radosna, evo vidite po mom uspehu, otkrila sam dve devojčice koje toliko dobro rade, da kažem, ovu tehniku ćilima. Da tkanja ovo, ne razvoj. Tako je, tkanja, tehniku tkanja ćilima su to za 5 minuta. Znači, one su pokazale šta znaju već u prvih 5 minuta. Ja sam se oduševila i na ovome mogu da im pozavide i starije žene koje rade. Evo šta mi interesuje, 9 godina. Da li ste sreli neku koja je sad već onako u nekim finim godinama, nešto starijim, da ovo radi, a da je odavde krenula? Ili da imate nekoga koja je došla kod vas da radi? Imamo, trenutno nije devojčica u ovoj grupi, ali imamo devojčice koje su i prethodnih godina. To me interesuje, koje su nekada, pa da su nastavile. Jeste, a koje su, recimo, bili su drugi, treći razred, sad su već 7. i 8. razred, koje odlično znaju da urade sebi šal kompletno, da urade, da ga ukrase. Mi smo prošle godine radile i ukrasne detalje, ove godine naučili smo ih i više ih ne radimo. Ali sam prezadovoljna kad vidim kako je neko ko je odavde krenuo, mi smo mu pokazali i nastavlja tradiciju. Nastavlja i radi dalje, ne samo to, nego pokazuje baki koja je zabrađena. Možda jednog dana živi od toga? Da, moguće, sve moguće. Koliko grupa imate? Imamo 7 grupa. Jer je mali prostor i po koliko u grupi? Ma nije, ovo je velika radionica i prostor za radionicu nije mali, nego smo... Ne, još sam bio u drugim prostorima, ima ih po 50, ali su to drugačije aktivnosti. Znači, to su hale i to je čisto... Šta znaju deca u ćilimu? Da ste im pričali? Pa različite grupe, ne znam koliko je naučio, uglavnom imaju neke ćilime kod kuće, pa onda znaju šta je ćilim, ali ako kažem da su u početku prvi dan nazivale da se ćilima veze ili da se ćilim plete, a onda smo reagovali da se ćilim tka, znači on se ne plete, i naravno ovo nije mašina. Drugačija mašina, forma, da. Drugačija, aha. I ovo na čemu se ćilim radi nije mašina, već je razboj. Znači, to su osnovne stvari koje smo definisali, a sve ostalo nekako ide svojim tokom. Uglavnom, cilj je da se sve faze proizvodnje vide od snovanja, nameštanja na razboj, do finalnog proizvoda. I poruka je kvalitetan rad. Znači, ovo, šta je ovo? Rad. To je? Ovo je tkanje na horizontalnom razboju. Tu se izrađuju različiti štofovi, mogu da budu šalovi, može da se od tog jednog šala urade kapice, mogu da budu kaiševi, mogu da budu tašnice. Mi smo, recimo, već negde oko 15 tašnica uradili, nažalost nemamo i tu u jednoj drugoj su radionici, ali na kraju
ove školice, sve polaznice nose radove sa sobom kući. Bravo. Znači, nose svoje šalove, kapice, tašnice, sve ono što su uradile. Ima različitih uzrasta, evo tu ima baš male dece do osmog razreda. Ima. To je dobro, to je interesantno. To je dobro i na neki način su ove koje su starije nama pomoćnice, inače ne bismo mogli da izađemo na kraj sa toliko velikim brojem dece, jer se ova naša radionica razlikuje od drugih po tome što svakom detetu treba obezbediti razvoj, materijal treba obezbediti, različite igle i naravno pažnju i potrebno, da bi potrebno znanje steklo. Hvala lepo i srećan rad. Hvala.